Dragi gledalci, dobrodošli na Teologiju iz jutarnjeg kafu, gledali je ujutro ili uveče, kako god, drago mi je da se družimo. Moje ime je Berić Dušan Bera, autor i voditelj ove emisije. Danas krećemo jednu novu seriju koja će se baviti odnosom, da kažemo, teologije, filozofije i psihologije, znači pokušati da vidi ono što se naziva psihoterapijski pravci i da sagleda te neke pravce malo u spektru filozofije i teologije. Ne kažem da ćemo potpuno uspeti u tome, ali prosto želim da otvorim jednu temu razmišljanja. Tako da danas uvodno i ono će nam otvoriti cijelu priču da razumete o čemu govorim. Pa nadam se da se skuvali kafu, vodu, čaj, šta god već volite. I mi krećemo. Teologija iz jutarnjeg kafu je emisija koja želi da obradi različite teme. Već sam spomenuo, danas krećemo da pričamo o, ne bih rekao o psihologiji, više psihoterapijskim pravcima i pokušaj da se razume šta to sve stoji iza jednog takvog pravca. Neki dan sam imao interesantno iskustvo, bili smo u jednom restoranu i desilo se da je sa mnom bilo par savjetnika, ljudi koji se interesuju za sve to i mi krenemo neku priču o terapiji, kako koji konobar naiđe tako stane i kaže, evo ja sam bio na terapiji i krene da priča njegovo iskustvo na terapiji. Ja razmišljam, dobro, ok, super, hvala ti što si podelila svoje iskustvo s terapijom. Ja bi posle par minuta nešto sledeći konobar siti, ja sam bio na terapiji isto onako oduševljen time što je nešto kao značajno da on nas ohrabri da svako treba da ide na terapiju. Tako da očigledno je to nešto što sve više i više ljudi razume koliko je značajno, a ono što je moja neka želja sa jednog hrišćanskog teološkog pogleda da sve to promislim, zato sam pozvao moju dragu sestru i prijateljicu Jelenu Sivulku. Jelena, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla, dobro. Da, ajde da krenemo prvo od novosti. Kaži mi, bila je konferencija na kojoj smo bili zajedno, Johnny Friends. Nešto kaže o tome? Da, rado. Johnny Friends bila je konferencija Beyond Suffering, znači izvan ili više od patnje, njihova konferencija koja je prezentovala kurikulum koji oni imaju, materijal, jedan ozbiljan materijal i program edukacije osoba u službi i van službe za rad sa osobama s invaliditetom. Je to sad ispravan naziv, ja više gubim se u tome. Ma nije ispravan, verovatno naziv, jer i dalje, mislim, sad ono kao... Evo ja kada sam radila svoj rad i pisala, menjala sam svaki godinu, dve sam morala da menjam naziv, zato što se menjam, bukvalno se tako menja i onda kad nekog citiram, onda citiram neki stariji naziv, jer oni nisu osobe sa posebnim potrebom, nemaju oni posebne potrebe, osobe sa invaliditetom, ni to nije fair, zato što nisu, pogotovo prevedeno je invalid, nevalidni, onda osobe sa poteškoćama, pa sad ono jeste imaju, mislim, i tako da, mislim, na kraju sam ja završila moj rad koji je bio na engleskom sa osobe, radila sam u stvari sa mentalnim poteškoćama, pa sam nazvala mental health challenges, osobe sa izazovima mentalnim izazovima. Jako je teško, ja mislim da u jednom momentu ćeš morati ceo pasus da upotrebiš da bi definisao i da će to biti ono, prosto se bojim koju reč da upotrebi nekada. Jeste, i zaista, jako se često menja, pa ono mentalno nedovoljno razvijeni, pa onda sa razvojnim kašnjenjem, pa onda sa izazovima u razvoju, pa sa poteškoćama, pa sa... Mislim, imajući Hanu, devojčicu, mislim sad devojku sa teškim oblikom autizma, imajući dete, prosto me, ajde da kažem, ako nešto kažem što ne treba, neće ljudi reći sad, iako mogu da me prozovu, mislim. I treba da pazimo na svoje reči, treba da ih mudro biramo. Ja sigurno to ne radim uvek kad bi trebala, ali treba da biramo svoje reči. Ali mislim da ako neko autentično vidi da nije bila namera da nekog omalovažavaš, spustiš, vređaš, da će valjda da imaju milosti da nam oproste. Ja se nadam, meni je više, znaš, što mi je konfuzno, znaš, tamo pomislim, sad znam, i onda mislim, znaš, ćerka mi studira defektologiju, onda me ona koriguje, kao, ne, nije više, znaš. I onda se malo izgubi više, šta ću da kažem? Pa ja uhadim isto sebe da stanem ovako, sad negde sam na nekom podijumu nešto, držim neko predavanje i krenem i onda pomislim, čekaj, šta bi bilo sad najmudrije? I onda na kraju samo pomislim, Jelena,
pričaj. Pogotovo ako biraš da nekog citiraš, to se toliko sada menja rapidno, da mi ćemo sad imamo problem i sa, mislim da imaš problem i sa, kad punjavaš anketu i sa polovima ćemo imati problem. Znači imat ćemo problem, ali opet se vraćam na to, ako neko vidi da mi nije namera, da mi je zaista namera nikako da nekog povredim, stigmatizujem, da zalepim nalepnicu, da vređam, onda valjda ćemo imati, imaš cijelu jednu knjigu koja govori o tome, a kako danas ispravno da zovemo osobe koje imaju problema, evo, sa mentalnim poteškoćama. Pa da li je to mental disability, da li je mental health issues, da li su issues, da li je invaliditet, da li... Ja mislim da je to ozbiljna stvar, stvarno, apsolutno ne, samo kažem, meni je to bude kao, i šta smijemo da kažemo. Da, i u svemu bilo je dobro, znači poenta je bila da se ohrabre crkva, prvenstveno da bude mnogo više inkluzivnija, koliko sam ja ukapirao, i da više primeti ljude koji, i to opet je sad problem, koji treba da volimo. Mislim da je to, teško ih vidimo. Teško ih vidimo i teško ih primetimo i mislim da negde nesvesno radimo negde, mislim da treba tu da se promeni cijela naša liturgijska pristup crkvi, u smislu našeg slavljenja, našeg hermeneutika, propovedi. Mislim da svašta treba da se prilagodi svakom i da imamo otvorena vrata za svakog. A ja baš razmišljam kad sve to spomenuo, znaš, kad pozovemo ljude da ustanu slavljenju, a tu je Tanja i Jugoslav koji su u kolicima, znaš, i ovo mi, znaš, ali prosto ne znam kako drugačije, znaš, da pustiti ljude da sami to otkriju šta da urade, da je to možda najinkluzivnije. Ko želi, ko može, pa mislim imamo i starije ljude, uskoro, kako je neko rekao, mi smo samo we are only temporarily abled. Mi samo privremeno imamo mogućnosti. Puno toga, sad nam trebaju naočare da čitamo. Sve slabije čujemo. Uskoro će nam biti teško da ustanemo. Tako da podrazumevanje i hvalospev, da je to ko može da ustane, da igra, da peva. Znači, tu je, mislim da je ta poruka. Ne znači da je ovo bolje od ovoga. Mislim da je sve, kako si ti to rekao, ikona Božje različitosti. Da zaista da proslavimo Boga kroz svoje različitosti. I da negde sve to bude inkluzivno i prihvaćeno. Da, super. Bilo mi baš interesantno sve to da propratimo. No, to nije naša tema. Naša tema je pokušaj da se sagleda, kažemo, psihoterapijski pravci kroz jednu prizmu. I najviše ćemo pričati na radu našeg zajedničkog prijatelja Richarda Wintera, koji je to stvarno onako izuzetno dobro obradio. Međutim, ajde samo da kažem, ti si, inače se baviš predavanjem, ti predaješ o savjetovanju, koliko ja znam. Na Osijeku si na ETF-u, je tako? Tamo sam isto predavala, ali u stvari... Tamo si bio gostujući predavač. Tamo sam bila gostujući predavač, tačno. Na više mesta sam bila kao gostujući predavač, ali mi je možda osnovno gde predajem redovno kontinuitetu jesu škole, ove na Bliskom istoku, Petra International, koje u stvari u predelima sveta gde je jako teško dopreti i naći, pogotovo hrišćanske savjetnike, mi donosimo predavače i obučavamo ih iz oblasti i psihologije, i terapije, i psihoterapije, i teologije. I onda tu stvari na Bliskom istoku i u MENA regionu, znači Bliski istok i Severna Afrika, tu najčešće predajem. Super. Onda može da nam i objasniš šta je razlika psihologije i psihoterapije? Naravno. Znači, psihologija koja se odvaja iz filozofije i koja postaje nauka odvojena sama za sebe, 1869. kad Wundt otvara laboratoriju, dugo je nisu davali mogućnost da bude nauka po sebi dok nije Wundt otkrio da može neke stvari da se mere i kako su neke stvari, čovek je počeo da meri čoveka onda se odvaja i iz filozofije. Mislim, na kraju krajeva da i dan danas se psihologija je grana koja se nalazi na Filozofskom fakultetu, ali je sama po sebi nauka, naravno, ali psihoterapija koja iz psihologije se odvaja i onda imamo, ajde kažem, jednu granu psihoterapije gde se koristi psihološke veštine, tools, alatke i veštine kako bi se čoveku pomoglo i kako bi čovek doživeo određene benefite
i kako bi doveli čoveka do jednog isceljenja i podrške čoveku. Tako da možemo da kažemo da možemo reći zapravo da je psihoterapija primenjena psihologija ili ne možemo ni toliko daleko otići? Pa, mislim, možda ću i ja tu pogrešiti. Ja bih rekla da jeste jedna veoma praktična i primenjena, iako je opet mi imamo i psihopatologiju, imamo različite grane, imamo psihosociologiju, znači ima baš različitih i puno grana. Jedna od grana koju bih rekla jeste stvarno psihoterapija, gde je jedna baš tako, jedna veoma, pa možemo, ja bih rekla čak jedna veoma praktična, pragmatična, primenljiva grana psihologije ka isceljenju i podršci čoveku. Super. Sad, u hrišćanskim krugovima postoje različite stavovi, to mislim ti znaš, od totalnog odbacivanja svakog vida psihoterapije do nekritičkog prihvatanja, bez razmišljanja šta stoji iza nečega. I o tome je manje više rad Richarda Wintera. Možeš to da nam objasniš? Znači, i možda i zašto postoji taj neko amozitet hrišćana prema tome, ali kako postaviti nešto što je zdravo? Treba će nam više emisije za tako nešto u stvari. Ali pa mislim interesantno, evo ja sad u svom radu kada sam radila, između ostalog pokušala sam da vidim kada mi dolazimo i kako se prvi put javlja taj soul care, briga o duši čoveka. I ako možemo negde da kažemo, i sad ja prepoznajemo kroz istoriju, kada se brinulo o duši čoveka, da li krećemo sa stvarim ranim hrišćanstvom i monasticizmom, gde ljudi se ograđuju, povlače, hoće da brinu i o duši i o čoveku, iako mi to vidimo i u Bibliji da govori, provlači se. I kao da negde posao, da je crkva bila, da je to bio posao crkve. Da briga o čoveku, pa briga, mislim, mi znamo da iz mnogih, iz crkve nam dolaze i prve i bolnice koje se i briga o čoveku koji pati i čoveku koji u nevolji, pa onda i socijalna briga o čoveku, pa između ostalih briga o čoveku, duši čoveka. Iako naravno mi kroz istoriju vidimo i da crkva je to nekad iskorištavala i nije brinula, nego je i maltretirala, pa čak bi rekla možda i zlostavila u ime Boga i zlostavljala čoveka i da se u ime Boga puno toga radilo. Ali jedna od stvari koju mi vidimo, ajde, taj soul care koji kreće tu i kao da oni imaju na neki način, oni imaju pravo samo po sebi, eto to je naš biznis, mi to radimo, i onda kako se razvija nauka, pa kako dolazi do onog nekog industrijske revolucije i svega, jer razvijaju se različite grane, mi počinju da se razvijaju različiti pravci u psihologiji i čak i o brizi o čoveku i neki teorije zašto čovek radi neke stvari koje radi, pa onda tu imamo, evo, naravno ubremo Freuda koji je Jevrejin, kome i tata bio sveštenik, ali onda on jako gleda da izbaci čoveka iz ove formule, da izbaci Boga iz ove formule, da izbaci Boga, gde sad onda negde onako malo ogoli čoveka i šta čoveka vodi ga njegov id, vodi ga njegovi nagoni i crkva pokušava da vidi neke stvari crno-belo, da je to negde greh, da čovek kada radi nešto loše, to je greh, a onda čovek kada radi nešto dobro, to je čovek u onom najboljem izdanju kako ga je Bog stvorio po imago Dei. Međutim, mi sad već živimo jako dugo ovu stranu nakon Hrista, gde čovek ne treba da bude vođen, naravno da će nas greh i naša grešna priroda nas da isprlja, ali mi smo slobodni od toga, mi imamo izbor. A opet negde toliko prenaglašavanje jedne ljudskosti kod Freuda jeste da kao da čovjek nema izbor, on je vođen svojim nagonima. Tako da onda počinju u stvari da se razvijaju različite škole i pravci u sklopu psihologije. Pa onda mi imamo psihoanalizu koja dolazi znači iz jednog Freudovog pogleda na čoveka, pa onda imamo jedan behavioralni pravac koji ima pogled na čoveka i tu ima, oni jako žele da izbace Boga stvarno iz te formule i mislim da je tu negde onda odgovor gotovo direktan protiv svega što odgovor protiv jednog Freuda koji i njegovog stava, pa onda na kraju ubacuje cijelu psihologiju tu i protiv psihologije, jer šta se psihologija meša, mi sve odgovore imamo svakako u Bibliji i ne treba nama psihologija. Mislim, ja kad sam studirala sam dobila i knjigu Why we cannot trust psychology, zašto ne smemo da verujemo psihologiji i zašto hrišćani treba da se ograđuju od psihologije, iako često onda
I hrišćani vide psihologiju veoma jednostrano, a to je, znači vide samo tu stranu, otprilike Freuda ili behavioralnog pravca. Znači mi smo jedna životinja vođena nagonom ili mi smo životinja koja eto, se ponaša samo i njegovo ponašanje je jedino to što može da se meri. Kao da smo veoma dvodimenzionalni. Tako da, mislim, obe te strane koje vuku, a svo vreme su prisutne. Eto, Richard Winter, to jako interesantno govori, da on negde daje kao neku, on daje jednu liniju, jedan kontinuitet u stvari, gde u jednoj krajnosti je u stvari nauka koja potpunosti želi da ogoli čoveka i da ga vidi bez te duhovne dimenzije. Kao mašinu, da, koja je prosto kao životinju. Mislim, mi samo smo vođeni eto tim našim rudimentnim malim mozgom i mi smo prosto akcija i reakcija. Nešto se desi i mi se tako postavimo i ponašamo. Iako mi kod životinja vidimo da nije baš tako akcija i reakcija. A onda imamo recimo jedne hrišćanske stavove koji govore ovde ničeg dobrog nema i svi odgovori su u Bibliji. I ne smemo... Čitaj Bibliju, moli se i to je to. Čitaj Bibliju, moli se i naravno da su neke stvari samo onda sve što ne valja ide pod grehom, sve što valja ide pod darovima duha i plodovima duha, tako da je veoma onako polarizovano. Richard Winter nam jako dobro u onim svojim predavanjima je malo na toj jednom niti koju je on stavio i onda on tako utkao i druge škole i pravce. Da. Ono, negdje u tom spektru, jeste. Koristeći, ako se sećam, njegova prizma je bila negdje da je pokušao da primeni ono specifično otkrivenje Božije, ono što je otkriveno u pismu, kao neku prizmu da može da se vidi šta je to otprilike, što je okej u bilo kom pravcu, ako se dobro sećam šta je on tu govorio. Da, on je, znači ovako kako je sada stavio, iako je danas, mislim, i onda kada on priča, on je kao po krugovima stavio, kao neki venac, sad zamislite, tako različiti krugovi, različite škole i pravci u psihologiji. I onda je on tu stavio, znači tu nam je psihoanaliza, tu je behavioralni pristup, tu su humanistički pristupi, tu bi bio i gestalt, i TA, i tako je stavio i onda recimo jedan biblijsko savanje, neutički, biblijski, samo Biblija, sve je stavio kao male krugove okolo i onda on stavlja u stvari jednu veliku kao... mislim, stavio je kao dva kvadrata, tačno. Dve prizme. Jedna koja govori ono generalno opšta objava koju Bog nama daje i onda jedna specifična kako Bog gleda na nas. Ta generalna opšta jeste otprilike, a to je da će da ne znam, sunce izlazi i kiša pada nad grešnima i na pravednima. To je negdje da smo mi svima nam je data život, svima nam je dato da uživamo zaista u benefitima i ove zemlje i da uživamo i u benefitima šta sam život donosi, da budemo i roditelji, da možemo da sejemo i da žanjemo, da možemo da, znači prosto to je negdje onako opšta generalna objava. I onda postoji neka i specifična objava i on kako je to onako negdje stavio, baš je otprilike kači svaki od tih krugova. Kači svaki od tih krugova. Ali svi krugovi su van toga. Ali i svi krugovi su, da. Mislim, negde zakači, ali nema nijedan krug da je u potpunosti, da je sad tako tu. Što je bitno zbog biblijskog savjetovanja, jer ljudi koji kažu biblijsko savjeto je potpuno u skladu sa Svetim pismom, zapravo ti otkriješ ne, nije. Pa mislim, ja stvarno, da, tačno, da biblijsko savjetovanje, da moramo da isključimo sve, ja mislim da je puno, jako često ljudi ovo govori, jako mi se sviđa ta paralela, kada je Izrael izlazio iz Egipta, pa kada im Bog kaže da traže zlato, da ponesu zlato i često ljudi kažu zaista ima beneficije koje su došle, evo recimo samom industrijskom revolucijom, na kraju krajeva vozimo automobile, koristim sve mašine koje mogu da koristim ili mogu da priuštim, ajde to da kažem, i jako sam srećna što ne perem veš na ruke ili što ne moram, što mogu kolima da se odvedem od tačke A do tačke B, što mogu da odem u bolnicu i što mogu da mi se obave sve analize da vidimo čemu, kako pomoći mom telu, što mogu da podržim sebe kroz, evo, sad sve one mašine kod kuće koje imam. Znači, koristim svo zlato Egipta. Tako je. A i tekako, u zavisnosti gde u mom životu ja stavim to zlato, od tog zlata mogu da ga koristim sebi na korist, mogu da se sa njime okitim, a nažalost mogu i da ga slavim.
I da mogu da pomislim da je to sve i da je to jedino. I da budeš kontrolisana. I da budem potpunosti kontrolisana i da napravim i zlatno tele i da počnem da ga slavim. Tako da mislim da je negde izuzetno bitno da naravno, mislim, baš to jedna generalna objava i blagoslov koji dolazi ujutru da nam sunce izađe, da nam kiša pada, pa to je blagoslov na svakog jednog od nas. Da se razvijamo, da koristimo, ne znam, telefone, da koristimo, evo možda je telefon zgodan, da mogu da koristim, da mogu da se javim svakome kom je i drag i bitan i da ih pozovem i da ih čujem, a isto tako mogu da provedem sate zarobljena. Scrollujući, gde mi je potpuno vreme bačeno, gde uopšte nemam kontakt sa čovekom, ni sama sa sobom, ni sa svojim mislima. Tako da, mislim da i tekako, mislim, jako je lepo on to opisao i često ga i dan danas koristim. Opisujem kako, mislim, mi danas govorimo o, i sigurno ću omašiti, mislim da je negdje zvanično 160 i nešto, a ima ih možda škola i pravac u psihoterapiji. Tako da danas i često su u stvari, čak i neke došli iz filozofskog, neki su došli iz psihološkog, a neke su došle čak iz nekih religioznih pravaca, kao što imamo i biblijsko, mi tako imamo i mindfulness koji nam dolazi iz budizma. Tako da ulaze i ne znači da će, ako se i ovde razvilo i odavde je krenulo, mnogi nemaju podršku i osnovu u psihologiji. Mi imamo i art therapy koja je više i koja je izuzetno moćna i genijalna. Tako da imamo toliko škola i pravaca. Ali opet, one mogu da donesu... mislim, evo, art therapy je nešto neverovatno, koje toliko benefita može da donese, ali i danas se često u stvari, čak i evo, moje kolege biraju da se koriste nekom metodom koja objedinjuje benefite različitih. Retko ko sad samo kaže, evo ja sam sad samo terapeut. Tačno. Integrativno, da mi integrišemo znanje iz različitih oblasti. Mislim, daću ja nekome iz tih da pročita. Ja ću i vernicima i nevernicima recimo dati da krenu da čitaju psalme i da kreću da pišu svoje psalme. Da mogu da pišu, da izraze svoje emocije, gde David će reći ubi ih, skloni ih i zašto si me zaboravio i zašto si ti i ti si tu i meni si ti. Mislim, prosto negdje jedna ogoljenost čoveka koja je neverovatna. Ne znam da li si slušala pesmu od Nick Cave-a 7 psalama koje je napisao. Ne, nisam. Poslušaj, mislim, ja i Gale smo radili ovu pop kulturu na tu temu, 7 psalama. Ima na YouTube-u da se nađu. Znači, ne piše kao vernik jer nije, on negde traga i razmatra samoubistvo njegovog sina. Znači, svu tragediju koju je doživao. Mislim, Galo, samoubistvo, šta je bilo još? Ovaj drugi sin mu isto nešto stradao. Tako. Mislim da sigurno da se jemu bio, mislim da su oba nastradali. Nešto tako. I on kroz psalme, kao kreće jedno, mislim, to je ovako nešto nikad nije trebalo da se desi, od toga kreće i, mislim, to što govoriš, jako je duboko on to uradio i vidi se koliko je promišljao i neki krik prema Bogu i ogorčenja, ali i duboko razmišljanja. Tako da poslušam, jako interesantno. Ma nevjerovatno, jer mislim nama svima treba, kako je neko rekao, čovek koji pati u tišini, mislim, ako ne ispričamo svoju priču, nema ništa strašnije nego ne dati reči i našoj boli, jer onda stvarno, onda smo nemi u svojoj patnji, a nekad nemamo reči i nekad nam baš to daju. Daju nam pesme, a ovo su tako nevjerovatne pesme. Meni niko nije zamerio koja kažem, i pitam, jeste otvoreni, ne znam da li ste ikad čitali, tako da često sam i koristila u terapiji, a verovatno sam opet negde na onoj Richardovoj skali ima puno humanizma i humanističkog pravca kojima se ja koristim u psihoterapiji, koja je to opet... Posebno alatke koje i tekako su mnogo zgodne i korisne. Mislim, neobično je, mi sad imamo recimo u pozitivnoj psihologiji da oni sada uzimaju alatke iz Biblije, oprostiti, pustiti, thankfulness, biti zahvalan. To znači, bukvalno oni sada uzimaju, mislim mi znamo da često imamo neke onako, ajde kažem, narodske rečenice i izreke koji nisu narodske, nego su izvučene iz Biblije. Tako da sad mi ovo vidimo i u psihologiji, da se nekog, ajde da kažem, onoga zlata našeg uzmu i dohvati, ali vide benefite toga. Ali... mislim da je neverovatno, zaista je neverovatna privilegija da bi pomogli čoveku koji je veoma holistički, čovek koji je socijalno biće, duhovno biće, fizičko biće, intelektualno biće. Nema ništa loše u tome da mu priđemo sa svih strana. Da. Mislim i konačnosti ja razmišljam, znaš, sve ovo da govoriš da je
da i crkva, iako često nije ni svesna, uzima određene elemente, čak i ako se protivi, to je uzima alate kao aktivno slušanje. Znači, mislim, nema šanse ni u jednom, pa čak i u biblijskom savjetovanju da se ne govori o aktivnom slušanju, ali se uopšte ne razmišlja da aktivno slušanje jeste nešto što je alatka iz terapije, što je tu razvijeno i onda, ali prosto, pošto je toliko logično ceo ideja aktivnog slušanja, jednostavno nekritički se prihvata, pa da, to su ljudi uvijek su znali šta znači aktivno slušanje, a nije tako. Da. Nije tako, apsolutno. Kaži mi postavka ove moje serije koje sad krećemo, jeste da iza svakog terapijskog pravca stoji različita antropologija. To je pogled na čoveka. Šta kaže na to? Znači, to je ono što mene kopka, znaš, da nije postavka striktno iz naučnih istraživanja, iako ima naučnih istraživanja, ali ta naučna istraživanja su prilično vođena u selekciji šta se bira, kako neko vidi čoveka. Pa kreće, mislim, ajde sad onako da kažem, mislim sad, naravno, sve ovo smo ti i ja ćaskamo, naši pogledi, naše mišljenje, neće se svako ni složiti sa tim što je isto veoma validno, ali kada kreću neke škole i pravci, kao prvo mi moramo, evo koristit ću se nečim, možda jednom primjerom, u podršci i pomoći deci sa autističnog spektra, jako su često spominjalo da je ABA izuzetna, znači primenjena behavioralna analiza i terapija. I sad oni su govorili ABA pokazuje jako dobre rezultate i mereni su i jesu naučno dokazani da ako mi to i to radimo, da će deca pokazati određene benefite. Ono što mi isto tako, jedna ABA je jako merljiva. Znači, ako ja 10 puta kažem sada nekome koji ne govori, znači da je ovo, sada recimo daću ti šolju sa čime god mlekom, ako ti sad kažeš dete koje je neverbalno, pa sad ja 10 puta mogu da kažem mleko. I sad dok ne dotakne ili ne kažem ja to mogu 10 puta da ponovim i kažem, evo, 9 puta nije ništa rekao, ili 10 puta nije ništa rekao, pa onda je uspeo da kaže 2 puta, pa uspeo da kaže 4 puta, pa uspeo da kaže 7 puta. To je nešto što je merljivo i onda su ljudi izuzetno gurali ABU. I dalje, ja verujem, mislim, mi smo, i bit ću gruba, drilovali Hanu sa ABom, primenjenom behavioralnom terapijom, pokazala je najbolje rezultate, jako se puno tu radilo. I mi to vidimo stvarno i u školima i pravcima i u psihoterapiji. Nešto jako gura i pije vodu i mi sad to sve guramo. Kognitivna behavioralna terapija je izuzetno pokazala dobre rezultate u radu sa osobama sa recimo paničnim napadima, kako možemo da im pomognemo. I to i dalje stoji, to je validno. I ABA ima svoje beneficije, ali zanemarili smo neke stvari, a to je onda, u stvari nismo, aj sad da ne moram sve da gurnemo, da smo zanemarili, ali onda zanemarujemo da jeste, mislim, ovo je bilo u stvari kao da treniraš životinju. Kao da treniraš psa da neke stvari kaže, daću ti tačno, Pavlov, i kao da samo gledamo klasično uslovljavanje kao jedini oblik učenja. A toliko ih puno toga ima. Toliko će neko posmatranjem da upije mnogo više. Ako te poštujem, ako je moja pažnja usmerena na tebe, ako te cenim, evo mene i samo te gledam. I to je neverovatno. Tako da ideja da jedna škola i pravac, mislim da svako ko se uhvati bilo koje jednog, da mislim da će napraviti kad štetu, jer čovjek je toliko kompleksan. Mislim, mi se vraćamo na Božju zapovest, voli Boga svoga svim srcem, svojom dušom, svim umom, svojim telom, svojim snagom svojom. Znači, da već tu vidimo jednu slojevitost, holistični pristup čoveku. Kako volim ja snagom svojom, kako ja volim srcem svojim, kako ja volim. I mislim da slažem se skroz sa tobom. I to i Dallas Willard je govorio da mi pomažemo čoveku u zavisnosti kako gledamo na čoveka. Tako prilazimo čoveku. Tako da ako je za mene čovek jedno biće koje je vođeno svojim nagonima, mislim, i moram priznati da je puno toga nama ukazao i pomogao Freud. Mislim, Freud nam je otvorio oči za puno toga. Mislim, podsvesno. Jeste, znači on je neke stvari, koliko mi nismo bili svesni, recimo, nekih mehanizama prevladavanja koje usvojimo kao deca, jer nismo imali svu paletu mogućnosti i da se mi kasnije vodimo time. Znači, ako sam ja s 10 godina znala da izmanipulišem ili sa 8 godina, aj možda i sa 6, pa da plačem i da dobijem nešto, velika je šansa ako malo nisam naučila o sebi i o drugim ljudima, da ću ja sa 40 da plačem, isti metod da koristim. Tako da on
I tekako puno toga dobrog ima, ali ideja da samo je tako i da svedem čoveka samo iz ovog ugla, iz ove perspektive, nikako tom čoveku ne činim uslugu. Mislim, prva stvar koju ja čoveku koji mi dođe na psihoterapiju kažem, kad ste zadnji put išli kod lekara? Prvo što ga pitam je kako spava. Znači, pitam za neke osnovne stvari, kako se hrani ili jede redovno. Jer jedna briga o našem telu, kad ja počinjem da vodim brigu o svom telu, sećate se ono u zdravom telu, zdrav duh. Mislim, to smo kao deca su nam drilovali, ali to je tako, ne može moje telo koje je nenahranjeno, nenaspavano, ne može ni da ima, jako će teško da u stvari sada misli na druge ljude i da brine o finansijama ili da brine, znači, ne znam, o svom duhovnom biću, zato što je prosto, mislim, i ne ulazim jer ne slažem se ni potpuno sa Maslovom, tako da, ali neke stvari i tekako treba sagledati. I tekako je svaki ćošak mene jako bitan član i sagovornik ako hoću neku odluku da donesem vezano za mene. Kao da sad svaki ćošak mene sedi za ovim stolom i tekako pravo glasa imaju i moje emocije, i moje telo, i moj um, i moje duhovno biće. I najčešće onaj koga najviše zanemarujemo počinje da minira sastanak najviše. Mislim da je to jako bitno, znaš, to je neke moje želje da ljudima pokažem da u načelu svemu ima deo istine, ali u ničemu nije potpuna istina. Mislim da je to ključno, da je najgore od svega za tvoje duhovno zdravlje, psihičko opšte zdravlje, emocionalno zdravlje, da zaključiš da samo jedna stvar je značajna i da je samo tu odgovor, onda sebe uskratiš za mnoštvo toga. Tako da to je neki cilj ove serije, znači da prosto se sagleda i kaže, pa da, ovde je promašeno ako sagledamo kroz tu specifičnu prizmu biblijska otkrivenja ili čak opštu prizmu onoga što je otkriveno kroz ljudsku logiku. Mislim da je mnoge stvari koje su govorili ili Freud, Jung ili bilo ko, mnogi se ne slažu više. Znači, bilo je veoma njihovo specifični način razmišljanja. Ali da sve to može da se saglede i u svemu možemo naći korist. Jeste. Ovo je bilo Teologija iz jutarnje kafu. Hvala vam, dragi gledalci. Pratite ovu seriju, a vidimo se uskoro. Pozdrav.